Sećanja na prvog srpskog olimpijca Dragutina Tomaševića danas se u Petrovcu na Mlavi organizuje memorijalna trka. Ceo grad je ponosan na njega. Pogledajte kakva je atmosfera i šta se danas radi u čast njegovog imena. Srbija je, Bogu hvala, uvek imala velike, snažne i hrabre ljude koji su voleli sport i voleli su pobedu. Dragutin je bio jedan od njih. Srbija je uvek imala ljude koji su želeli da svojim veštinama predstave svoju zemlju. To je bio njihov način da čuvaju svoje. A danas mi to radimo ovako. Dobrodošli u Petrovac na Mlavi. Dobrodošli na čuvenu memorijalnu trku posvećenu Dragutinu Tomaševiću i dobrodošli u emisiju Čuvajmo svoje. Dobrodošli u opštinu Petrovac na Mlavi, u naše malo mesto koje je definitivno svim srcem sportsko. Kako mi ovde kažemo, to je opština sa dva srca, zahvaljujući i našem Dragutinu Tomaševiću, najbolje među nama, koji je te davne godine otišao kao prvi srpski olimpijac na olimpijske igre i zahvaljujući njemu dobili smo pravo učešća na olimpijskim igrama. Mi negujemo ovo sećanje na njega jako dugo. Ja sam odrastao uz priče o čoveku koji je trčao brže od voza i odrastao sam uz priče da su još mnogi ljudi se bavili raznim aktivnostima, kako fudbalom, rukometom, košarkom, trčanjem, mrvanjem i tako dalje, ali Dragutin definitivno bio onaj čovjek koji je obeležio jednu epohu ne samo u Petrovcu na Mlavi, nego obeležio je epohu u celoj Srbiji. Moram da napomenem, Dragutin je bio vrhunski sportista, rođen je 1890. godine, 10 puta je bio pobednik tadašnjeg maratona koji se trčao u našoj zemlji i položio je život na oltar otadžbine braneći Srbiju tada od napada Austro-Ugarske u Prvom svetskom ratu. Na cilju trke koja je dugačka 10 km, ima svoju različitu dinamiku i uzbrdo i nizbrdo i kroz reku i kroz šume. Čovek koji je najzaslužniji što se ova trka i dan danas ne samo organizuje, nego živi u ovakvom punom sjaju što je dobila svoj internacionalni karakter je Zoran, kod koga čini mi se najviše živi taj duh Dragutina Tomaševića. Svi ga vole, svi su ponosni na njega, ali Zoran nekako ne da da se to jednog trenutka ugasi. Ja sam u pravu. Pa jeste, u pravu ste, apsolutno. Ja sam zaista dao sebe u ovu organizaciju. Trčao sam mnoge maratone u evropske i svetske i želeo sam da jednog dana ta trka zaživi kod nas u Petrovcu, da dođu svi poznati takmičari i organizatori trka iz celog regiona, tako da eto, to sam, u tome sam, da kažem, i uspeo. Živite onako kako biste voleli da vas se sećaju. Duh Dragutina Tomaševića živi u svakom stanovniku i meštaninu Petrovca na Mlavi, Bistrice. I živeće, verujte mi, kad pogledam ovu atmosferu i ove ljude, dokle ovde ima i jednog jedinog stanovnika. Stvarno je ostavio neizbrisiv trag. Se ekipa zagreva lagano, pre trku mogu ja malo s vama da se zagrevam. Mislim da vam je bolje s ovim starijim gospodinom, on je vrhunski trkač. Nema ovde stariji gospodin, svi su mladi, ja ne vidim ovde ni jednog starijeg gospodina. Znači, ovo je neki početak zagrevanja, možemo da kažemo. Kako izgleda zagrevanje? Učili smo svi u osnovnoj školi kružne vežbice, malo ruke, malo ramena, malo trup, malo vrat, malo nogi, onda lagano trčanje, no 10 minuta, 15 kako kome i spremni smo za takmičenje.
Koji vam je put da dolazite na utrku? Pa, sedmi, osmi sigurno. I svi ste uvek ovako veseli, raspoloženi i srećni? Jeste, jeste, svi smo raspoloženi. Ova ekipa uvek nasmejana, vedra i željna takmičenja, dobrih rezultata. Luka, tebi prvi put? Prvi put mi to. I kako ti se čini? Vidim da si potpuno sportski obučen, sve super. Jeste. Jesi se upoznao malo sa stazom? Znaš da nije naivna? Nije onako, dobro. Ali ćeš ti to da prođeš. Da. Vi je od prvi put učestvovali? Ne, ovo mi je peti, šesti put sigurno. Da. Kako vam se čini? Se radujete ovoj trci? Pa naravno, ovo je trka koja nas podsjeća na našeg prvog srpskog olimpijca, Dragutina Tomaševića, tako da je čast uvek trčati ovom stazom. Ovo je već treći, četvrti put. Da dolazite na ovu trku? Koje? A inače se bavite sportom? Naravno. Koji sport? Trčim. Čim atletika. Znači, ovo je za vas prirodno stanje? Ovo je normalno, samo jedna u nizu. Kakve su planovi za danas? Šta biste voljeli od sebe da ostvarite? Da uživamo, da se družimo i da trčimo. Trčimo ovu trku sa zadovoljstvom. Inače, ove distance od 10 km su one minimalne koje mi trčimo. Inače, trčimo i polumaratone, maratone i ultramaratone, ali ova je staza pre svega izazovna za nas. Trkače je jako brza staza, moguće je ostvariti neke svoje lične rekorde. Treći, četvrti put sam ovde. Kako vam se čini? Ja sam prvi put na nekom maratonu, moram da priznam, i meni je genijalno zato što je toliko dobra atmosfera i to je ono što ja stalno i govorim. Trčanje je pod jedan sigurno prvi sport na svetu i drugo, kad hoćete najbrže nešto da učinite za sebe i za svoje zdravlje, trčite. To je ono najbrže instant rešenje. Je, tako je. Nema čoveka koji trči da je neraspoložen. Jeste vi videli ovde nekog da nema osmeh? Ne postoji. Tako je. Ne, čovek je stvoren da bi se kretao. Evo, već petu godinu za redom sam na ovoj trci. Odlična trka, lepa, brza. Divni ljudi, divno vreme, dobra hrana. Atmosfera, sve dobro, sve odlično. Šta očekujete od sebe u ovoj u odnosu u ovoj trci? Da završim, naravno, koji svake godine do sada. Jeste sebi postavili neki lični rekord? Ne. Ja ne trčim na rekorde, ja trčim iz zadovoljstva. Koliko imate godina? Sme to da se pita jedan ovakav gospodin? Zašto? Dasa. Zašto ne bi smelo? Samo 90 puni. Pa šta je tajna vašeg uspeha pored trčanja? Pa možda želja za života. Da, pozitivan duh, bravo. Pozitivan duh za završnicu interesovanja i tako. Dakle ste vi? Roda se iz Kuline Leskovca, inače živim u Beogradu. Već 70 godine. Posećujete maratone? Naravno, trčao sam maraton i ultramaraton. Sada sam spao samo na 10, 7 i 5 km. A li vežbate mimo trčanja još neke lagane vežbice? Vežbam, da, obavezno vežbam i čak idem i na jogu da bi održao kondiciju i tako. Četvrti autobus koji dolazi, ovo je treći, iza su još dva, znači pet autobusa koja dolaze iz pravca Petrovca i dovoze trkače. Stvarno nisam imala predstavu da je ova trka ovoliko posećena. Trčanje je najstariji sport na svetu. Pre svega, trčanje je jedan spoj uma, duha i tela. Dostupan je apsolutno svima u svakom trenutku. Ne treba nikakva posebna oprema, ne trebaju nikakvi posebni uslovi. Dovoljno je samo da napravite taj prvi korak, a onda sve ide samo po sebi. Dobar dan. Ja sam Milica. Drago mi je. Jedva sam čekala da vas upoznam. Mnogo toga sam čula o vama i da se zahvalim što ste organizovali ovaj memorijalni turnir, ali da čujem sve važne stvari koje me zanimaju o Tomaševiću. Hvala. Drago mi je, dobro mi došlo. Radiša, znači možemo da kažemo da se u ovoj spomen sobi nalazi sve što je nekada postojalo u kući Dragutina Tomaševića. I ovaj sto, i krevet, i gramofon. Znači možemo kažemo da su oni bili dobro stojeća familija za to vreme. Mislim, kad pogledamo ove predmete, jel, deluje kao da su bili i bogata i ugledna familija.
Pa da li je bila bogata, ali bila je ugledna porodica. Kao mali, kaže, bio je živahne prirode, kaže, uvek je voleo da trči, imao je neko kuće i stalno se sa tim kučetom trkao. Postoji anegdota jedna, kaže, o njegovim vršnjacima koji su bili u školi, kaže, da nekih na 100 metara trče, na nekih 50 metara da im fore i onda on se zaleti i pretrči, znači stiže brzo. Da, imao neke neverovatne predispozicije. Da, predispozicije je imao. I ovdje je završio osnovnu školu, Petrovcu trgovačku školu, onda pošto mu je ujak bio u Beogradu u Ministarstvu za telekomunikacije, on ga je učlanio u Sokolsko društvo Dušan Svijalni. Na brdu Buvanj ovdje, u našoj opštini, kad su Nemci preko Dunava nadirali, on je bio onda u vojsci, ali bio je kao dobrovoljac. Da, nije morao da bude u vojsci, ali je teo da brani otačinu. Ali na kraju, rekao je, mora da vam kažem njegove reči, to je moj baki preno. Kaže, ja se borim za moju braću, moje sestre, ja se borim za Srbiju. Za maloletnu braću i sestre, ja se borim. I kad su jednom prilikom, kad su Nemci nadirali preko Dunava, od Rama ovamo, jednom prilikom našli su nekog čoveka koji mi je pokazao tajni prolaz da dođu gde je Dragutin bio u komandi armije. I dali su tom čoveku punću zlata Nemci. Neki lisići potok su pokazali i došli su Nemci rano ujutru i pripucali. Normalno na komandu armije, Dragutin je bio pri komandi. I kako nije imao drugog izbora, nego kako je bio sanduk sa bombama, počeo je da baca na Nemce bombe i njihov puškomitraljez ga je posekao i ranije. Preko grudnog koša. Nekih 3 km tu od glavnog ovog fronta bila je bolnica i na zaprežnim kolini su gonili, davo je znaki života. Kad su otvorili lekari grudni koš da ga spasu, vidjeli su da ima 2 srca. Pored normalnog čovečeg srca imao je manje nekog. Dobro, da, onda to sve objašnjava. Na ovim zidovima nalaze se fotografije i isečci iz novina, svi koje je mogao njegov unuk da pronađe, a koji su vezani za život, karijeru i postignuća Dragutina Tomaševića. Meni je privukao naslov ovaj, prvi i poslednji krug jednog maratonca. Kaže, na 5. olimpijskim igrama u Stokholmu 1912. godine, Dragutin Tomašević iz sela Bistrica dugo je bio među vodećim u najtežoj atletskoj disciplini. A onda se pred sam cilj na stazi pojavila trojica maskiranih ljudi koji su ga gurnuli sa trke i na taj način on je tu trku završio. U ovoj novoj fotografiji se vidi kako prima ovu medalju, ali se isto tako vidi da mu je noga krvava i da je povređena. Nažalost, nije imao sreće da napravi neki veliki rezultat, čak i tako gurnut i povređen osvojio je neko 30 i neko mesto, ne znaju tačno. A da je bio veliki čovek i velika inspiracija ne samo meštanima i ljudima iz ovog kraja, već i umetnicima, evo dokaz je da je u njegovu čast i zahvaljujući njegovoj zanimljivoj biografiji napravljena i pozorišna predstava Čovek sa 2 srca. Svaka ti čas, čestitam. Trka je bila neverovatno uzbudljiva. Ja nisam neko ko prati ovakva takmičenja, ali sam sad stvarno uživala i biću sigurno pratilac. Kako se tebe čini? Evo, prošle par minuta, ne znam da li si spreman da daš izjavu, ali evo, prvi utisak. Hvala vam puno. Mogu reći da sam ovde po prvi put. Prelepa organizacija. Hvala organizatoru ove trke. Bila je trka veoma teška, staza veoma teška, ali... Pokušao sam da krenem jako sa
dečkom iz Užica, može se reći iz Kenije, ali trči za mlado Sužice Sternik i Pruto. Takođe je bio moj kolega iz kluba, treći, neverovatni, 29.47. Ovo je rekord za starije juniore, rekord Srbije za starije juniore i za mlađe seniore koji je držao naš najbolji atletičar Srbije, Eldzan Bibić. Trka stvarno neverovatna. Ove godine mi je glavni cilj prvenstvo Evrope, trčiću 1500 i 3000 metara. Ispunio sam takođe normu za svetsko prvenstvo u Peru, Lima, gde ću tu trčiti 1500 sa najvećim trkačima sveta. Milica Tomašević, prva devojka koja je prošla kroz ovaj cilj, Tomašević, znači nije slučajno mora da ovim venama ima neke Tomaševićke krvi. Pa iskreno ne, ali mislim može se reći obzirom da i trčim, ajde da se kaže da je povezanost neka. Koliko dugo se baviš atletikom, šta za tebe znači ova trka, odakle dolaziš? Da. Pa iz Beograda sam atletski klub Crvena zvezda, atletikom se bavim 10 godina, znači evo već deceniju, kod trenera Desimira Gajića i Ivane Vasilić. Ova trka je za mene veoma značajna, ovo je prvi put da sam pobedila ovde. Prošli put kad sam dolazila, to je bilo pre 2 godine i tada sam zauzela, čini mi se, 5. poziciju. Tako da drago mi je da iz godine u godinu sve više i više napredujem i da ću se vraćati na ovo mesto ponovno. Kroz cilj je prošao i Valter, njemu je ovo 50. trka, inače 200 i neka u karijeri, a vidjeli ste ga kako radi sklekove. Znači, posle 10 kilometara koje je čovek istrčao, on je puškeno odradio još onda do 10 sklekova. Pa čoveče, šta ja ne znam šta vam, sam ovako da se poklonim stvarno svima vama. Odakle toliko snage? Vi svi imate po 2 srca ili šta? Čas je trčati u ovom divnom gradu. Mene je gospodin Cojanović pozvao da trčim. Ovo je moja 50. jubilarna trka na 10 km, a inače 270. u karijeri. Super atmosfera. Iduće godine obavezno sa većim brojem. Ja sam sam došao iz Bosne i Hercegovine sa par prijatelja iz Hrvatske, super trkača. Jedan je bolji od mene u mojoj kategoriji. I ja ću u buduće da se prijavim na ove maratone. Ne znam da li uopšte ima smisla da se neko u mojim godinama prijavljuje ko nije trčao ikada. Nikad nije kasno. Ja zaista mislim da se, ako imate stvarno želju, treba se oprobati i vidjet ćete, nećete se razočarati. Zaista ovo su trke koje nose puno čari i puno osjećaja, tako da ako imate želju s tobom, ja preporučujem, što da ne. Snimili smo Beograđane, Novosađane, Banja Lučane, ali nikako da snimimo u stvari meštane, vi ste odavde. Domaći trkači. Tako je, šta za vas znači ova trka? Nešto najlepše što jedva čekamo da dođe taj dan. Kako uspevate da napravite ovakvu energiju? Mnogo vremena nam treba, cijeli godin dana se bukvalno trke, do trke se ovo sve sprema. Jedva čekamo taj dan da dođe. Ali odakle toliko pozitivne energije? Da li stvarno duh Dragutina Tomaševića di nad ovim gradom? Pa veliki čovjek nas vodi, Zvoka je tu koji vodi ovaj klub i mnogo nas znači svima nama. Šta si ti uradio ove godine? Se nadam da budem na postolju najboljih Petrovčana. Imao sam jednu dugu pauzu, vratio sam se i... Kakav je rezultat bio ove godine? Više nego očekivano. Tvoj? Prošle godine sam imao povredu, nisam završio trku, a sad više od očekivano. Potvrda kvaliteta jeste trajanje i zato je moj izbor Banka Poštanska štedionica. Ona postoji 103 godine i ona je za ovih 100 godina bila siguran partner i moje bake i deki i mojim roditeljima. Danas je meni, a sutra će biti mome sinu. Banka Poštanska štedionica nudi savremene usluge svojim klijentima, ali i 200 ekspozitura širom Srbije i Republike Srpske. Prošle godine, negde u ovo vreme, bili smo u Petrovcu na Mlavi. Sećate se one manifestacije predivne, dani vodeničara, kad smo išli od Vodenice do Vodenice, mleli brašno, igrali, pevali. Samila sam brašno u toj Vodenici i verujte mi, ne može da se poredi sa brašnom koji kupujemo u supermarketima. A kad smo već u istočnoj Srbiji, da vas podsjetim da smo u raju na zemlji. Evo je Mlava, teče kroz ceo ovaj kraj, prolazi kroz centar grada,
tu je Bistrica, tu su guste šume, tu su homoljske planine. Stvarno, raj za um, za duh, za telo. Uživaju sva čula. Gde god da pogledate, samo lepote. Ništa lepše nego kad naiđete na lekoviti planinski izvor. Evo, za ove kažu da je lekovit, da je dobar za bubrežne bolesti, da otklanja kamen u bubregu, a što je hladan. Sve što pogledamo nekako se menja. Rodi se, živi, stari, umire. Jedino planine stoje nesalomive, neumoljive. Ili možda i nije tako. Možda se i one menjaju. Možda šapuću. Možda nešto govore. Možda ponekad vrište. Ko zna? Zna u stvari moj sagovornik Dejan Antić, koji je ceo svoj život proveo na planini i sa planinom. Svako ko se bavi planinarstvom ili duže boravi u planini vidi promene, čuje promene. Stena, planina je jedna živa tvorevina, živa materija. Recimo, posle svake kiše je drugačija. Znači, ono što je bila dobra staza, to je smer za penjenje danas, sutra ne mora da bude. Može da bude tu neki labav kamen, stena koja se obrušila i tako dalje, pa moramo svaki put, recimo pri penjanju i alpinističkom i pri penjanju Via Ferrate, moramo da proverimo stazu, to jest smer kojim idemo, da kucnemo, oslušnemo, znači ako nam se čini to šuplje, labavo, izbegavamo tu da se uhvatimo, da stanemo, nego tražimo drugi hvat i tako dalje. Znači da je jednostavno živa materija menja se u toku godišnjih doba, znači nije isto u zimu i u leto da se ide. Da. A recite mi, kako funkcioniše vaš klub? Da li organizujete vi neke manifestacije? Da li se družite tokom leta? I tokom leta, tokom cele godine imamo aktivnosti redovne, ide se na planinarenje, što u ovom kraju, što po drugim krajevima Srbije ili u bližoj okolini, znači u okolnim zemljama, ponekad, ali najviše smo, znači, ovde u našem kraju. I zbog ferate, ovde smo vezani za Gornjačku klisuru, i koje, osim ove Via Ferrate, koja je jedna od najpoznatijih i najposećenijih u našoj zemlji, tu je i alpinističko penjalište Gornjak, koje je isto, pa mogu reći, najatraktivniji i najposećeniji od strane alpinista iz cele Srbije. Evo sad, dakle, znamo da ako hoćete da budete vrhunski sportista, ako jedno srce date za svoju zemlju, a drugo za sport, ne treba vam nikakva oprema. Mi pričamo o periodu iz 1909. godine, na primer, nema patika sa vazdušnim đonom, nego u opankama i u čarapama, i postanete olimpijski šampion. Tako je. Petrovčani su nam danas pokazali kako se čuva sećanje na ljude koji su za svoga života ostavili neizbrisiv trag. Dragutin Tomašević imao je duh pobednika, a danas smo ponovo potvrdili da oni koji se rode kao pobednici ne umiru kao pobednici, već žive večno, ili barem onoliko koliko traje sećanje na njih. Zato je važno da svako od nas za svoga života, ko, kako i koliko može, uradi nešto što će potomcima ostaviti duhovni i moralni kapital. Nešto što će biti inspiracija i svetlost čak i u mračnim vremenima. Tako se čuva svoje. Tako se voli svoja zemlja, voli svoj narod i misli na svoje potomke. Zato što oni koji znaju da čuvaju, oni imaju.